Pozdrav svima. Evo imam par minuta, pijem kaficu i želela sam da vam se javim. Vidim da su ovi posljednji videi koje sam snimila zaista lepo prošli i da mnogima od vas znače, pa evo, ako vam se to dopada, možemo nastaviti na ovaj način da se družimo. Ja delim sa vama neka svoja saznanja u želji da vas podstaknem na vašu ličnu transformaciju, na put ka sebi, put ka nekom zadovoljnijem i lepšem životu. Ono što sam želela u ovom videu da vam govorim jeste da je sreća zapravo na korak do nas. Kako to? U svakom trenutku možete da se zapitate ko hoda sa vama. Da li hoda ljubav i razumevanje ili strah, tuga i ogorčenje? Zašto sam rekla ko hoda sa vama? Znate, kada ste pored nekog, evo na primjer baš to, kada krenete na primjer u šetnju sa nekim koji je jako nervozan, kome se nešto loše desilo taj dan, bez obzira da li će ta osoba nešto reći ili ne, vi nekako, poput neke vrste prijemnika i detektora, detektujete tu njegovu ili njenu atmosferu i nekako raspoloženje i to nekako utiče na vas. I vi na neki način postanete nervozni, pa onda vas uvuče u to i kao da nekako to odredi i vaš dalji tok razmišljanja i akcija u toku tog dana ili možda čak i više dana. A kada šetate, na primjer, sa nekim kome se nešto jako lepo desilo taj dan i koje je vedar, raspoložen, pun lepih misli i razumevanja, kao da neki teret sa vas skine. I na talasu tog raspoloženja provedete čitav dan ili par sati, par minuta ili nekoliko dana, sasvim svejedno. E, u tom smislu, svaki put u toku dana kada se setite, odradite sami sa sobom ovu vežbu. Evo, to možete baš dok pijete kaficu kao što sada radim ja ili dok nešto radite. Pitajte se ko hoda sa mnom. Ljubav, razumevanje ili strah i tuga. Jednostavno, kada to primetite, pozovite, ako su tu strah i tuga, pozovite ljubav da šeta sa vama. I vidjet ćete, promenit će se vaše lično osjećanje. I onda shvatite da ono što nam se dešava i ono što mislimo, da smo mi zapravo samo posmatrači svega toga. I da vrlo lako možemo da pozovemo da neko drugi, odnosno nešto drugo, hoda sa nama umjesto straha, tuge, bola, ljutnje, ogorčenosti itd. Tako da, eto, dragi moji, testirajte ovo. Znam da zvuči malo suludo, blesavo i šašavo, ali ne znate dok ne probate. Tako da, eto, ko hoda sa vama u ovom trenutku? Ko sa vama pije ovu kafu? Da li ispijate kafu okruženi energijom ljubavi oko sebe ili možda straha, i to je potpuno u redu? Ali onog trenutka kada primetite da misli vezane za strah i za neko planiranje budućnosti i brige piju sa vama tu kafu ili rade sa vama vaš posao ili su krenuli sa vama u vrtić po vašu decu, kada primetite ko je u vašem društvu u tom trenutku, jednostavno mu se zahvalite i pozovite ljubav i razumevanje da vam se pridruže. Ljubav leči i topi strah. Strah poput pene nestaje kada pozovete ljubav da prisustvuje. Tako da, eto,
Još sam nešto žela da vam kažem. Pričala sam sa jednom gospođom pre neki dan i koja mi kaže, pa eto ja sam, imam više kilograma, pa pratim te dugo i tako. Ona je krenula pre 2 godine na ovu ishranu, možda malo manje od 2 godine. I pridržavala se i u jednom trenutku je odustala i vratila se starim navikama. I ja pitam, pa a kako se ti sada osjećaš? I ona mi je rekla, pa eto, ja sam potpuno normalna žena, nemam nikakvih problema velikih u životu, brinem se o unučićima, o ovome, onome. I ja joj kažem, a zašto misliš da je brinuti normalno? I ona me pogleda i kaže, kako to misliš? Pa na kolektivnom nivou smo mi tako odgajeni da mislimo da ukoliko brinemo, da je to dobro. Ali šta je briga? Briga je predviđanje lošeg ishoda. I nemojte to da radite. Predviđajući loš ishod, kao da biramo put kojim ćemo ići. To je kao ono kada kažete nemoj da misliš na plavog slona, nemoj da misliš na plavog slona. A sve što možete da radite i da razmišljate jeste da mislite o plavom slonu i kako ćete stići do plavog slona. I u svemu ćete tražiti plavog slona. Tako da, eto, dragi moji, brinuti nije dobro. Slati nekome ljubav i razumevanje, to je nešto što, to je predviđanje pozitivnog ishoda. Tako da, za danas, evo da vas podsjetim, šta god da radite, pitajte se ko je u vašem društvu, ko hoda sa vama. Da li je to ljubav ili su to brige, strahovi, tuga, bol i patnja. I kogod da hoda sa vama, to je u redu. Ukoliko vi odlučite da želite nešto drugo. Najgore što možete da uradite jeste da kinjite sebe. Vama je dozvoljeno da primite i doživite ljubav i sreću. Volim vas i želim vam svako dobro. Želim vam prijatan i lep dan.